Znači... Aj, ugasi to, ne može... Neću da ga ugasim, neću da ga ugasim. Prijavit ću te policiji i komunalnoj. Ajdi, nek ti je srećan put. Čip. I što mi može policija, ništa. Policija ne može da čuvaju sebe. Ko ne može da čuva sebe? Jeli? Čuješ ti mene? Ko ne može da čuva sebe? A? Vrati ovo u ta kolica. Čuješ li me? Daj, to je stvar. Evo sad je istovario. A? Evo sad je istovario. Šta radiš to, brate?